Azil za pse je površine oko 1500 metara kvadratnih. Ovaj deo je neophodno asfaltirati kako bi bio potpuno funkcionalan. Vrednost nekih radova ovde je nešto preko 1.000.000 dinara i dakle vrlo zavidna investicija. Ako na nju dodamo i ulaganja koja sprovodimo u azilu za pse, obzirom da zakoni koji tretiraju i držanje životinja i ophođenje prema njima su takvi da vi morate, da biste ispunili te zakonske uslove, da obezbedite i neke nove boksove i takozvanu igraonicu za pse, možda nekom to zvuči smešno, ali to je zakonska obaveza i šetalište za njih i mi smo tu opredelili negde nešto preko 600.000-650.000 dinara da investiramo kako bismo ispunili sve ono što dakle se traži kao zakonska obaveza i da ne bismo imali kasnije problem sa tim u slučaju da neko prijavi. Kazne znaju da budu poprilično velike. Početkom sledeće nedelje počeće se izgradnja vodovoda do škole u Sovljaku. Tako da smo tu neku baš prilično obimnu proceduru i jedan vrlo zahtevan posao uspeli da obavimo, a zahtevna je investicija, međutim kad pogledate koliko ljudi živi na tom potezu i da će i škola dobiti vodu i sva deca koja pohađaju tu školu imati neke osnovne pristojne uslove za život, onda ta investicija koliko god da je velika, u stvari nije velika jer neposredno pomaže ljudima. Investitor radova je komunalno javno preduzeće Đunis. Mi investiramo našim novcem iz naših prihoda koje ostvarujemo po pitanju između ostalog i ugovora sa Kolubarom, to jeste jedan od izvora prihoda, ne trošimo ga na bilo šta i na nešto bud zašto, već ga trošimo da bi investirali, da bi omogućili ljudima da 2013. godine, to je poodmako 20. 21. vek koji već potpriču smo odmakli, a da nam voda bude problem ili nešto što nije standard, to mora da bude standard, nešto što je uobičajeno i mi se trudimo da po tom pitanju zaista dosta stvari uradimo. Vodovod se sada radi do škole, a nekih narednih godina možda će ići i dalje. Nakon ovoga nas verovatno čeka da vidimo neko kopanje bunara gore na vodovodu, da bismo malo pojačali taj kapacitet, pa da onda probamo da sa tim ostvarenim kapacitetom se širimo i da ne ugrozimo nikog ko je na vodovodu, već da ljudi zaista imaju vodu. Sopstveno ulaganje, sopstvena sredstva, a mi smo se borili i bili i spretni, i dobri, i vredni, da ostvarimo dobre ugovore i da možemo da prihodujemo. Prihod ne čuvamo pod jastukom, ne trošimo ga na koje kakve gluposti, već kao što vidite investiramo u prave stvari. I ovaj krug koji nije mala investicija, dakle, to je investicija 10.000 eura, negde 1.200.000 dinara, i nekih 650.000 ovamo za ove neophodne boksove za azil. Preko 5.000.000 će biti ova investicija za vodovod. Preduzeće je već kupilo materijal, to možete da snimite ovde. Na kraju kruga nalazi se iza vas ove ogromne cevi, ogromni kolutovi ovog materijala koji ćemo početi sledeće nedelje da ugrađujemo, tako da već smo deo novca potrošili na to, čekamo da to zakonski uvedemo da se radi, jer ima dušebrižnika koji se sikiraju što se ništa ne radi, pa ako nešto brzo radite, a fali vam jedan papir, onda oni kažu, a sad to radite mimo zakona, uvodite vodu ljudima mimo zakona, evo nećemo mimo zakona. Sačekat ćemo i saglasnost od Puteva Srbije. Đunis je uplatio nekih 400.000 dinara taksu koja je neophodna za to i direktor Drobnjak mi je obećao da će to biti potpisano do kraja nedelje, tako da potpuno čisti krećemo u taj posao, nadam se od ponedeljka već. Predsednik opštine ponovio je ono što je i ranije više puta naglašavao. Izbori nisu, pa da jurimo, ne znam, neku popularnost koju imamo ili nemamo, već se trudimo da svaki dan koji provedemo na ovom mestu zaista nešto uradimo, bez obzira da li je to početak ili kraj mandata, to smo obećali našim građanima, to sad i radimo. Dakle, ponavljam, bez obzira da li imamo ili nemamo popularnost, a sudeći po izborima za mesne zajednice, očigledno da imamo veću nego što smo imali pre godinu i po dana. Ali dobro, odgovorno pristupamo poslu, pa ćemo se sabirati kada dođe trenutak da se sabiramo negde tamo 2016. godine.